Udruženje za tržišne komunikacije Srbije dodelilo je nagrade najboljima iz oblasti komunikacijsko-marketinško-propagandne struke. Nagradu za životno delo dobio je Srđan Bogosavljević, a priznanje Dragan Sakan Nova ideja pripalo je predsedniku borda direktora B92 Veranu Matiću. Svaka nagrada naravno znači, ovo je u ovoj našoj kategoriji kojom se ja bavim, najveća nagrada, najznačajnija nagrada, tako da naravno puno znači pre svega je ne samo kao lično priznanje, nego kao priznanje struke, kao priznanje gomili ljudi koja se bavi ovim. Samo nas u Strategiku je preko 100, u celom Ipsosu na Balkanu nas je preko 250, dakle jedan ogroman tim ljudi iza mene, uz mene. Nekoliko trenutaka postoji u životu kojih se jako sećam, jako dobro sećam. Jedan je bio 1989. godine kada smo u maju osnovali B92. Nekoliko dana po početku rada B92 pozvao me Dragan Sakan, kojeg nisam poznavao tada, na večeru u klub književnika. Za mene je to bio neverovatan događaj. Tad sam u stvari počeo sam sebe ozbiljno da shvatam. Dakle, ta večera je za mene bila veoma važan događaj u mom životu, ne sećam se o čemu smo pričali. Ali je zaista ostavilo to jedan veliki trag i u mom poslu ovih proteklih 20 i nešto godina. Hvala Draganu Sakanu, hvala onima koji su mi dodelili ovu nagradu. Hvala.